Beži, ja molim vas, materajte jedan, dve plavuše. Znači, samo pitanje do 1000. Imaš posla? Pa, vidiš, najčešći uzrok anemije... A, pa pitajte doktorku. Ja sam hipokondar. Boj na mišaru. Pa, vidi. Gledam. Jer ima nešto o make-upu za nas dve. Zove Duška Kovačević. Da smo, evo, sad to je to je ta. Pa nema šans. Ovo sad, dragi gledaci, što ste čuli, nije niko od nas nego brisač. List kog drveta se nalazi na zastavi Kanade? Ja ne znam list, kako se zove? Koja ruka je kipu slobode podignuta u vazduh? Desna. Ja ću reći leva. Baš ne pomažeš sad. Popola, da. Da. Da vam dam 1000 dinara. Pa može. Da. Sljedeći put ja vozim taksi. Ja pitam. Cash Taxi, petak u 21.30. Samo na Blitz televiziji.